Danas se obeležava Svetski dan zaštite životinja i tačno je 90 godina od kako je ustanovljen. Širom sveta udruženja za zaštitu životinja raznim edukacijama i akcijama pokušavaju da podignu svest i ukažu na probleme životinja, naročito na one vrste koje u svetu izumiru. Kod nas u Srbiji počinje akcija 100 tona hrane za napuštene životinje. Sve detalje ove akcije otkrivaju Sofija Kujundžić i Aleksandar Gavrić iz organizacije Animal Rescue Serbia. Tu su naravno i Buddy i Ada. Dobro jutro i dobrodošli. Tako, dobro jutro, hvala na pozivu i hvala što pratite sve naše akcije. Evo, da kažemo, čini se da nikada nije bilo više kućnih ljubimaca u Srbiji nego sada, ali nažalost, s druge strane, nikada nije bilo ni toliko napuštenih životinja. Imate li podatak o tome koliko je takvih životinja? Nažalost, podatak ne postoji jer bukvalno ljudi izbacuju svaki dan životinje na ulicu i pse i mačke najviše. I jednostavno kažem, da li ljudi zbog toga što možda ne znam, nemaju više osjećaj odgovornosti za njih ili šta rade, ne znam, ali izbacuju ih jednostavno tako i nesterilisane i nekastrirane i te se životinje razmnožavaju dalje na ulici tako da ih ima sve više i više. Jedni ljudi pokušavaju da reše problem, a drugi ga prave. Znači, drugi jednostavno izbacuju štence, mačiće u kontejnere, pored kontejnera, znači tako da to je večita borba, vrtimo se u krug. I to je jako bitno odgovorno vlasništvo. Slično se dešava recimo i kada neki stariji čovjek koji premine ima kućnog ljubimca, onda posle niko ne želi da vodi računa o njemu. Kako možemo da im pomognemo? Da, to jeste problem, zato što faktički desi se da naslednik, na primjer, ne želi više da brine o tim životinjama, izbaci sve životinje napolje. Imali smo takve slučaje, evo Sofija baš učestvovala u spasavanju tako nekih mačaka koje su bile izbačene, bukvalno po desetak mačaka bude izbačeno na ulicu iz stana. I to se kaže, nama neshvatljive situacije, nama neshvatljive da neko tako nešto uradi nekim živim bićima koje su dojuče živjela u tom stanu, ali kažem, tu sad jednostavno se borimo samo edukacijom. Tu nam vi pomažete dosta kao mediji i hvala vam na tome jer, kažem, treba o tome što više pričati. Danas počinje akcija 100 tona hrane za napuštene životinje. Kako je ona koncipirana i kako ste došli na ovu ideju? Pa, došli smo na ideju time što smo već od ranije hteli da prikupljamo hranu, da hranimo napuštene životinje, naročito tokom pandemije kad je bilo zatvaranje i sve, došli smo do zaključka zapravo da veliki broj ljudi hrani napuštene životinje koje su u tom momentu ostale bez hrane i tada smo ovako sporadično sakupljali hranu i delili ljudima koji hrane životinje i želili smo ovim datumom da ozvaničimo taj sad novu kampanju 100 tona hrane, gde ćemo da prikupimo 100 tona za napuštene životinje i u tome očekujemo da nam pomognu svi pet šopovi, veterinarske ambulante, svi odgovorni ljudi koji žele da učestvuju u toj kampanji. I kako oni mogu da se priključe? Na koji način? Pet šopovi, veterinarske ambulante ili druge radnje koje žele da učestvuju mogu da se priključe time što će oni biti punktovi za prikupljanje hrane. Dakle, ljudi koji žele da doniraju hranu mogu da ostave kod njih hranu koju će dalje proslediti nama, a mi napuštenim životinjama ili ljudima koji će da preuzmu hranu za napuštene životinje. A svi ljudi koji žele da nam se priključe mogu da nam se priključe i u distribuiranju te hrane i u hranjenju napuštenih životinja. Kako će se vršiti distribuiranje hrane širom Srbije? Za sada je to koncipirano trenutno na teritoriji Beograda, mada naravno imamo ideju da se to plasira na teritoriju cele Srbije. Pa koncipirano je u tom smislu da sad, na primer, ljudi ostave hranu u pet šopu i sad kome treba hrana može da preuzme ili direktno iz pet šopa ili da ima neki centralni magacin, zavisnosti od grada do grada. U Beogradu će biti centralni magacin. Da li su ovom akcijom obuhvaćene isključivo mačke i psi ili takođe i divlje životinje? Za sada samo mačke i psi, ali naravno divlje životinje, mnogi mogu da jedu raznu hranu koju jedu i mačke i psi, tako da mogu i oni da se nahrane, naravno. Da ima tu divlje životinje, ali da kažemo divlje životinje, ptice su, na primjer, u Beogradu takođe isto jako važne. Male te sitne ptice kao što su vrapci i senice, oni dosta stradaju tokom zime i njih takođe želimo da hranimo. Znači, nisu samo, da kažemo, mačke, psi, nego i ptice. Tako da neko može da donira ko ima, na primjer, džak nekog semena, bilo čega. Zrnemlje je slično. Naravno, pa ko ima pšenicu, kukuruz, takođe može da donira. Ne mora to da bude u novcu, može da bude na bilo koji drugi način. A ja moram samo da podelim jednu ekskluzivnu vest. Vi ste prvi gde ćemo to objaviti. Upravo pred ulazak u studio nas je pozvao direktor marketinga pet centra i donirali su nam 5 tona hrane. Znači, već smo krenuli, startali joj prvi dan, kako smo krenuli, već smo skupili 5%. Do kada će trajati akcija? Koliko imate? Trajeće dok ne skupimo 100 tona hrane i duže, znači trajeće do proleća. Faktički, taj zimski period je najvažniji i najbitniji da te
da životinje prežive taj zimski period, tada ih hranimo. Gde svi zainteresovani mogu videti informacije u vezi sa akcijom? Na našem sajtu mogu da vide animalrescuesrbija.org, mogu da nađu sve interesantne informacije koje su im bitne i mogu jednostavno da pronađu tu i sebe možda negde. Da li će biti ti koji će donirati, da li će biti ti koji će da dele hranu, da li će biti ti koji će da nam pomognu oko prevoženja i distribucije hrane ili na kraju kraja da nam se pridruže na neki drugi način, da budu naši volonteri. Badi i Ada su zapravo vaše maskote, ili tako? Pa jeste, oni su naši ambasadori. Mi njih inače vodimo, Badi i Ada, vodimo ih, imamo jedan program koji se zove Mjau Vau Ekspert. I idemo po školama, radimo sa decom, radimo tu edukaciju, kako pravilno prići psu, mački, kako ih pomaziti i sve ostalo. I to je jednostavno nešto što je jako važno, od esencijalne važnosti da deca u startu nauče da imaju te kontakt sa životinjama, da ne vuku te traume neke iz detinjstva i da ceo život se plaše životinja. Tako da su nam Badi, evo vidite kako su oni ponašaju, kako su smireni. Badi je prilično miran, Ada također, mada se izgubila u našem studiju, pobegla vam je. Ada hoće da šeta sad okolo, ona bi sad njera dozvala sad ide okolo da se zavuče svuda. Pustit ćemo kad završimo razgovor. Posle možemo da je nađemo. Tako da svakako kažemo, njih vodimo kao ambasadori da pokažemo u suštini kako pas i mačka mogu lepo da se slažu, znači bez ikakvih problema da žive zajedno. I jednostavno Badi živi sa još 20 mačaka, tako da to je nešto što je normalno da pa. To sam htjela da vas pitam, izgleda da su u ljubavi. Jesu, pa jesu, zato što žive zajedno. Badi možda i misli da je mačka, ko zna. Sad ne znam, nismo ga pitali, ali kaže, možda on i misli, pošto živi sa tokom. S kim si takav si, pa možda to. Zarazile su ga mačićim, nekim hormonima, ko zna šta je. U svakom slučaju, kažem, te životinje koje žive oko nas su nešto što nas usrećuje, što nas stvarno čini radost. I ljudi koji nemaju životinje ne znaju koliko gube time što nemaju životinje. Znači ja savjetujem svakome da udomi bar neku životinju, znači da ne kupuju životinje, da udome životinje sa ulice. Na ulicima dosta napuštenih životinja, što ih manje bude na ulici, znači, kažem, bit će i manje potrebe za ovakvim akcijama. I naravno svakako da ih pozovemo da se pridruže akcije 100 tona hrane za napuštene životinje. To definitivno, 100 tona hrane, to kažem, nek potraže na društvenim mrežama, nek potraže svuda, kažem, lako će naći tu informaciju, tako da. Hvala svakome ko pomogne makar i sa kilogram hrane. Aleksandre, Sofija, mnogo vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Također hvala Badiju koji je zaspao ovde već na našu podu odmora i Adi. Dakle, sa nama ovoga jutra bili su Sofija Kujundžić i Aleksandar Gavrić iz organizacije Animal Rescue Srbija.